A ukoliko ste primetili da vam nedostaje motivacije, naredni minuti rezervisani su za vas. Naši gosti su Viktor Jeremić i Nora Kalapati ispred EUPS-a, studentske organizacije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas našli. Evo, juče ste održali jedno interesantno motivaciono predavanje. Pa da ukrademo delić toga, šta uopšte može biti motivacija ukoliko smo svi različiti? Motivacija za sve različita, svi smo mi različiti, jedinstveni na svoj način, svakoga motiviše nešto drugo. Ono što je bitno je da pronađemo šta je ono što baš nas motiviše. Zato su dobro ova predavanja, dajemo jednu lepezu, dajemo izbor, svako je može da bere šta je to što će njega motivisati, posle toga to može iskoristiti, može raditi. Svako želi da bude najbolja verzija sebe, da ostvari svoje želje, svoje ciljeve, a od onako možda dobijaju malu pomoć, malu motivaciju ka tome da to zaista mogu i da urade i na koji način to mogu da urade. Šta je najčešće motivacija kod ljudi? Najčešće? Pa najčešće, sada zavisi, evo, na primjer u Srbiji možda je novac ta neka, ajde da kažem, najveća motivacija, ali ne mora da znači. Ja uvek polazim od toga da čovjek treba da motiviše sam sebe. Na primjer, ja i Nora kada držimo predavanje, mi možemo vas da motivišemo, ali je to više, ajde da tako kažem, neka spoljašnja motivacija. I ona može da bude delotvorna da vas pokrene, ali da biste vi zaista prešli neke teške momente u životu, vi morate da imate tu neku unutrašnju motivaciju, da imate taj neki vaš cilj koji je zaista toliko veliki i toliko bitan. Jer kao što kažu, ako vam je jako to nešto, na primjer kako, to jest zašto, kako će se pojaviti, to jest način na koji da uspete da dođete do tog nekog vašeg cilja. Tako da uvek pođite od sebe i naći ćete odgovor. Eto, juče ste imali to predavanje, pa iz vašeg iskustva, dakle, zašto, da li ljudima u Srbiji i u kojoj meri nedostaje motivacija? Pa, nedostaje. Jednostavno, mediji su danas, ovo se ne odnosi na vašu televiziju, moram da vas pohvalim, zato što kada sam letos gostovao u vezi joge, vi uvek ispratite ovako neka dešavanja, ali ostale televizije i mediji u globalu ne posvećuju pažnju tim nekim bitnim, ajde da kažem, duhovnim stvarima i nekim stvarima koje zaista nas pokreću ka nekim dobrim i višim ciljevima. Ovde bi jednostavno trebali da se fokusiramo na sebi i da to učinimo da je društvo bolje. Mi kao studentska asocijacija EUPS-a obeležavamo razne datume iz kalendara javnog zdravlja. Evo, baš danas u kampusu ispred Zavoda za zdravstvenu zaštitu obeležavamo Nacionalni dan borbe protiv duvanskog dima i onda smo hteli kroz neke ovakve akcije, kao što je ovo predavanje juče bilo, da to neformalno obrazovanje podignemo na malo viši nivo. Zato što danas teško gde možete da čujete ovako nešto i uglavnom se ljudi orijentišu na nešto što odmah dobijaju rezultate. A ovde je poenta da vi kontinuirano radite na sebi i dođete do tog nekog vašeg cilja. A ono što je jako važno, kako motivisati, kako roditelji da motivišu decu za učenje, bavljenje sportom i slično? Za prvo bih rekla da su deca veoma pametna, oni već znaju sami sebe da motivišu. Često su roditelji oni koji skraćuju, tako da kažem, krila deci, usputavaju ih već u ranom detinjstvu i onda se oni plaše da uopšte izrade sami sebe, da uopšte... Ili ih možda previše guraju u nekom momentu da ili to, ili guraju nešto, da, ono što to zapravo ne žele. Pitajte decu šta je ono što oni žele, šta je ono što njih motiviše, šta je ono što žele da rade. Možda neko želi da pleše, ne želi da igra košarku, a roditelji teraju da ide na košarku. Naravno, dete neće biti motivisano. A često kao izgovor mi kažu da su deca lenji ili lenji smo mi. Ne, nismo lenji, samo nismo motivisani, ne motiviše nas ono što radimo, ne volimo ono što radimo. Zato smo lenji, nema drugog razloga za tu lenjost. Tako da, samo deci nemojte skraćivati krila, pitajte ih šta je ono što oni žele i podržite. Podrška je veoma bitna u celoj priči. Da, i dakle, savjet je slušati decu šta ona žele. Upravo tako. I mnogo toga se može... To kažete i na predavanju, da. Da, i mnogo toga se može naučiti od dece još. I šta je to možda još jako važno što naši sugrađani mogu da čuju na ovim predavanjima? Pa evo, juče smo se baš fokusirali na temu ciljevi. Naprimjer, dosta ljudi uopšte ne zna kako da krenu u realizaciju nekih ciljeva. Prva stvar je da jasno odrede šta oni zaista žele. Ali šta oni žele, a ne, na primjer, mama, tata ili partner, kada odrede šta zaista žele, trebaju to i da napišu. Dosta ljudi kažu, pa ja imam cilj, ali onda u glavi taj cilj se menja. Prođe dan za danom i onda je taj cilj drugačiji. Sedite, zapišite, ako neko hoće, može da zapiše jednu rečenicu, može da zapiše ceo list, može da objasni detaljno šta i kako želi. I veoma je bitno da veže taj cilj za neki vremenski rok, zato što uglavnom ljudi kada kažu imam neki cilj, pa kada ćeš ga ostvariti, pa nekada. Jednostavno, naš mozak drugačije se ponaša, drugačije se prilagođava tim nekim situacijama i jednostavno mora se ići, ajde kažem tako, korak po korak.
Ljudi žele sve i odmah, ali jednostavno ne ide to tako. Da, samo ja se izvijem na trenutak da se nadovežem. Nedostatak akcije je ono što isto fali kod ciljeva, o čemu smo pričali juče. Da, možemo mi postaviti ciljeve, možemo zapisati, ako ne uradimo ništa. Zapitajte danas sebe šta je ono što možete danas već da uradite, da ostvarite taj tvoj cilj, vaš cilj. Svaki korak znači, kao što je Viktor rekao. Recimo i to smo pomenuli juče. Zašto taj nedostatak akcije? Strah, lenjost, to ste spomenuli. Da, i šta je ono što će okolina reći? Možda će nas osuđivati zbog toga, neće nas prihvatiti, odbacit će nas. Mi želimo da pripadamo tom našem društvu, u okolini u kojoj pripadamo, ali ako ja postavim neki takav cilj, kako će oni odreagovati? To je isto jedan od razloga zbog kojih se plašimo te akcije i verovali ili ne, plašimo se šta ako to i ostvarimo. Šta ćemo posle? Plašimo se da nema ništa iza toga, ali uvek ima novi cilj, novi san koji želimo da realizujemo, tako da nema razloga ni za taj strah. I koliko često držite predavanja? Koliko su posjećena? Da li ste zadovoljni? Pa jesmo. Evo, prvo smo držali u decembru, evo sada je bilo drugo, sada ćemo početi 2 puta mesečno. Prvog puta je bio pun amfiteatar, znači negde oko 120 ljudi, juče je bilo negde oko 80-ak, tako 90-ak ljudi, ali s obzirom da ispitni rok, malo je studenta bilo prisutno, tako da, eto, ali vidjet ćemo sledeći termin da bude malo bolji. Možete više, mislim, pošto Nora drži emisiju Tim Sinergija jutarnja kafa, ja imam također svoj YouTube kanal, pa možete i tamo pogledati, ima raznih videa na temu ličnog rasta i razvoja. I eto. A kada je sledeće predavanje, da li imate u planu? Pa sredinom februara. Vidjet ćemo sad zbog ovih praznika koji nadolaze, to je 14. februar i ovog Dana zaljubljenih, pa zbog putovanja i tako. Ali bit će obavešteni, a to znači moja stranica, Facebook stranica Smile and Success Academy ili samo Viktor Jeremić na Facebooku. I Nora ima isto Tim Sinergija jutarnji kafa, kao što sam već rekao. Sjajno, hvala vam najlepše. Eto, bit ćete sa nama da najavimo i naredno predavanje. Hvala vam što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala vam na pozivu.